Dobrodošli u novi video. Danas ja i Nešo smo kupili Teslu, jel tak Nešo? Tako je, evo Mislim, ljudi. danas ćemo kupiti Tako Teslu. je, danas ćemo kupiti Teslu, evo nas ispred Tesla trgovine. Ajmo vidjet unutra što ima, kojih modela ima Tesla. Da. Koji bi ti model uzeo? Pa ja bi model... Nešto, aj mi reći koji je model Y. Evo ovaj ovdje model Y. Ne, ja ću model 3. Model 3, onda je ovaj model 3 ovdje. Da, piše ovdje 3. Da. A ja bi uzeo ovoga ili Cybertruck. Cybertruck ti najbolje uzmi. Evo ga, kupio sam. U trgovini sam ga kupio, izađi van. Pa znam nešto, mogu ja izaći s njim. Čekaj, idem ovdje plat. Dajte mi jedan Cybertruck. Može, bok, bok, vidimo se. Vidi ti ovoga i što se vozi. Koga? Na tebe. Mogu ja izaći nešto. Znam ja kak izaći. Sjajno, vidi. Imam Cybertruck. Evo me nešto. A, udaj me. Bire mi nešto. Nešto, makni Teslu. Evo ga, ajmo. Čekaj. Nešto, ja sam zape. Ajde, nisam. Ja te čekam. Evo me. Nešto, što ćemo raditi s Teslom? Ajmo se pravit, ajmo na najprije... Ej, vidi, zabije se neki u mene. Uf. Gdje si Nešto? Evo me, evo me. Mislim da tu se ide. Ajmo na more, pa ćemo bazit poslije. Na kraj videa jednu trku, jel da? Može. Ovi ljudi, subscribe-ite se i lajkujte video. Da. Za sreću, navijajte za Nešu ili za mene. Možda i za mene neko navija, možda i za tebe Nešu. Ma da, nema veze. Ajde, stan tu. A, la, prevrni smo se. Nešu, čekaj, nešto mi. Zazame. Ajde, dođi vamo, idemo ovdje sad spawnat. Ajde ti svoj, ja ću ići na more. Koji će, a ja ću moda ovaj. Aj, dobro. Sam ti mene prati, ti ne znaš gdje je more. Sad ovdje stane dan neko se ne bi zabio u nas. Nema Tesle, nema, ajmo. Dođi Nešo. Jel ideš s krive strane? Idem, iza tebe sam ja. Aha. Ajmo na 100. Nešo, ja sam preko 100. Jesi. Evo nas na moru. Dođi vama se parkiraj. Evo, sad ću. Opa. Evo ga. Čekaj Nešo, ja nisam još izašao. Tako sam malo. Ne mogu otvoriti vrata. Skoči. Uf, evo ga. Bravo Nešo. Ne. Čekaj, moram. A, može, uvijek mogu se otvarati vrata. Da. Baš fora. Izađi djete, izađi, gumim nešto da imam djeteta. Da zatvorim vrata. Da li možemo mi ući u vodu? Ne, ovdje je plaža. Možemo, ali baguje. Aha. Ajde zatvor, pa idemo baciti jednu trku. Može, čekaj sam. Što me ni... E, tako. Nešto, čekaj da uđem u Teslu. Hoćemo se mijenjati za Tesle. Ne, što se malo mijenjati. Da. Ajde, dođi. Čekaj da se ja ispeljam odavde. Ispeljaj, aj. Ajde. Dođi. Aj, svako će u jednoj ovoj traci. Aj. 3, 4, sad. Nešto, čekaj. Nisam dobro ja krenuo, ja sam krenuo malo pre... zabi se ja. Biš tam? Aaaa! Trgovine. Ma nije tu Nešo. Dobro, ajde, ulazim. Ajoj, da, tu je. Ne idi naprijed Nešo, tu je kraj ceste. Nisam znao. To sam ja igra Nešo. Kraj ceste. Dođi ovdje, skreni. Čekaj. Da uđeš malo first person. Nisam. Uvijek mi ga prebaci na neko bezvezno mjesto. Nešo, ja sam kilometar dalje od tebe. No nekad, ja doću, a? I puno brži nek ti. Još kad bi meni moj auto htio ići unazad, bilo bi dobro. Da.
Znaš, kak te auto neće da ide Nemam nazad? pojma, prvo Evo, da li ja znam. ću ovako. Ljudi moji, to je to što se ti igneš, kaj ovo? Ne znam. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i mi se vidimo u drugom videu. I ćao, bogu!